najava filmska potera odigrala se u Novom Sadu posle 17 časova, kada je vozač plavog BMW-a pokušao da pobegne od policije. On se prethodno nije zaustavio na znak saobraćajne policije i krenuo je da divlja ulicama. Prolazio je kroz nekoliko crvenih svetala i udario u druga vozila. Policija je konačno uspela da ga zaustavi na uglu Šajkaške i Karađorđeve ulice, kada je automobil udario u betonski zid i počeo da se puši. Policajci su izvukli i vezali muškarca, a potom su na lice mesta stigli vatrogasci, ali nije bilo potrebno za njihovom intervencijom. Ovaj deo Karađorđeve ulice je zatvoren, a vozač BMW-a koji je krvav po licu trenutno pregledaju lekari hitne pomoći, a vozilo parking servisa treba da skloni vozilo sa ulice.